Zdravo svima i dobrodošli u još jedan video. The Lidl's Pet Shop od Pies Dogs and Cats ovdje i dobrodošli u još jedan video koji se zove Pasivno će mu ime. Ali prije 2 minuta sam me obojila ovo, to, ali to nije to, već za neki super duper vest. Ona se i dalje zove Paris. Ja sam je zapravo nešto preimenovala u Hazel Grace. Malo kasnije, ali je Paris. Opet. Pošto dobit ću uskoro na Lidl'se. Pa sam mislila da neku drugu nazovem Hazel Grace. Ali napravila sam nešto super. Ono za kiselnik, ne znam ga zove, tako ću sada pokažem. Evo ga. Baš je super. I ima ovo i ovo. Dala sam neku istoperku, ali ona nije napravila ovo, već je napravila sam ovaj oval, kako da kažem. Sad ću da stavim na Paris pa da vidite kako izgleda. Evo vidite, izgleda baš lijepo na njoj, ali sljedeći, napravit ću još jedan, pa ću onda ide na... Mislim da ću nabaviti još jednog za večera kad budem išla po igračke. I... tamo pada ovo, pošto to tek spada isto. I to je bilo to za ovaj video, vidimo se sljedećem, ćao!